pustio snimat kad ti Bora sluzi. Ne ti znam ti ni malo. Tako mu je snimat, ali kad mu Bora sluzi. Već sam ti ja to ispaksirali kod drugih vozača. Čekaj da ga snimim. Znači vap? Da. Jel njoj stop dozor, je? Je. Ali isto koji tebi. Tu desno. Ja, onda ono ima prednost. Pa ima, ja sam htio snimiti. Je. I bježiš pred njima. Nosimo pušita, ona ide. Ne, da to je Ajvan Stras. Nema nikog doma. Zdravo druže. Zdravo druže. Moram. Ovo on sam radi ili? Ma ne, sam je kupio. Australci. Ponašao. Kad su u Melbourneu ima 10 dana. Onaj Ović. Kužim ja tebe, Marja. Opet vidio ti mi pečeš jedno. A kaj da pečem? Jedino na svetu se pečemo na grilu. Valja ti je. A kaj da se kuka zaželio li je? Ne, pa zajebava znaš pa kuku. Kolik? Specialista. Duže mile živio. Mogao bi ti biti kamerman po žene doma na televiziji. Misliš da ima vezu? Tu je materijal. Znači, Marja odmah u mjeru čim je sniman, znači. Dobro. Teški pijanci. Prilič, znaš ti to? Drevni. Tu snimaš. Vidi, je lipo kurac prema njemu. Ti snimaš što je pričao? Vidi ovo, Mile, sad sam sam zbog tebe uzimao. To je janje? Nije janje, to je pratica što Mile voli. Baš ono pticu što on obožava. Veliš, nema ptice do pratice. Nema ti, nema li. On ti priča što hoće, ali sve može, ali ovo je jedino što valja. Ide, Mile. Aaaa. Ajmo još jedno. Još ćemo jedno. Sad ćemo o to. Pa ima ekipa, znaš, dobra, velika, nismo mi baš tam tako. Idemo se, Marko je tamo nje vršen, došao ko može dobiti. Ti si s ovim sad rezao? Je, ali se bojim da... Ne, s timu mi nastavili imaš ti pravo. Boga, imate nožine kod ste izbosne. Pa neki će sve češće u Bosni, je. Pa, a neki će tek biti iz Bosne. Biti u Bosni. Boga mi neki hoće. Pa da, ja ću ti mahnut s time. Ovako. Pa možeš, ti sam ti maha jebio sam, gdje ću to završit, ko to zna jebote. Gdje ti to malo meni primi, to sam ja nesem više, to je sad puno mesa. Ja ne bi sam to ovaj... Sad će biti lakše drva cepat jedno, kad ti bit će pomazati. Ne cepam, znači, ja ne znači. Drva? Češ da ti nasekiram kreminat? Da mi nasekiraš, da. Sekiri, jel? Stop, kad mi znači.
čoveče. Bili bom. Dobro, sad ćemo ono ovako. I ovo je neka ovoga... Svega nek bom, pa makar i sused malo ima, jel? Ma kakvi seksa nam ne treba. Bizuj se treba, znači da ćemo raditi. Dok ne treba soja, mi je dobro. Pa šta si ti ja donio, onda mi je odrlo jedno. Malo seksa treba, jel? Suvalo je dosta pola Viagre. Mada, dobar, odličan, evo imam tu ekipu, radi. Nemam društva nikakvoga, stari moj. Reci. Ok. Svaka čast. Glede. U svezi, da. Dobro, dobro. Ona zapamti, ja ona pametna cura. I to sve zajedno, jedna. Ovo imam sve zapisano da ti mu sve došlo. Sve je super. Nije ok, nek super. Uživa vraga, eto malo tu delam. Eto tako, a šta ću? Aha, ma ne imam vremena. Došli mu gleda. Volim ja da sam napekao, onda mogu glumatat, znaš da niš radi. Ko pa za poče? Hoću. Hoću, hvala. Ajde, hvala, mogu ok. Sule. Jebaj je. Znaš kaj to ne valja ništa. Dva prijatelja u akciji. Da. Tako na mala pomba. I ona je tu, ne? Mm-hmm. Još je ovo malo grenko, ne? Tanko reži da ima samo jednu stranu. Bez kruha ne ide. I ovaj nož sam to dobar. Mate je bolje. Ne mota se. Znam, mate ga, kad god potegne. Ja volim kad se mota. Onda mogu fino pratit kost. Nema tu kost će van, vidit ćeš se. Gdje smo ta kost stavit ću? Ajde. Ma daću. Daj mi za Marijana. Ma evo, daću, pa gledaj odmah ovaj. Neću ja kruh, zajebi kruh. Zato što ovaj je veći komad. Evo, da, viš kako smo da lijepo krenuli. Viš, Mile, kako te fino ide. Pa kako ne, Mile, nisi ovdje prejao. Pa šta si pokrije toliko rane, ti negdje ručeš, jel? Ne jede masno. Aha. A on je donio kameru, da je snima, Bog, čuj, u autu ti ima... Gdje je drugi dio? ...avion tvoj. Pa ško? Pozdravljaju se, ne? A ne treba mi svoje burgerla, ne znam da je... Pa ti nešto bolje, ali sve ću kupinu ostalo sigurno. To su picekova grila, jel? A registriram mi druge tome kao, znači to... I šta priča? Aha, to i to su velike to pozdrav. Sve ima. Kucak bežete od dnera. Pravno pravi, to meni sad trebno. Kuka! Evo vidiš kroz njega. Je samo jednu stranu ima, tako ima. Pazi ruku. Ne budi. I to će tamo... Ovo treba imamo i kruha. I ovaj vin. Dobro. Mobite odmeđu. Nema svjetla da se zapali negdje tu. Ima malo prorazma je ovo. Dobro došlo ga, ja da se radi. Ako vidim, to malo mi kao upisati. Zagorilo im je, zagorilo im je. Vatra im se gasi. Mokre je odmah pošto tigre.
E, to to kad je to kombinacija slovensko-hercegovačka, prigorska. E, sad oni imaju naučne radove. Eto, još ko voli malo jače pečenje. Evo, ovo je za kuku. Kuka traži naftu. Isusa ti, koja je to spretnost. Vidi ga. Pa nije kuka to palačinka. Nije. Stavit ćemo ga na čekanje, može. Na čekanje. Nije, ne zove se čekanje, nego prekid rada. Vidim tvoja čizba! Duška Dugoška! Nećeš ti meni pjevat. Imao sam ja sve što si rekla iza. Dobro ti ništa. Dobro te gledam. Dobro te gledam. Dobro te gledam. Dobro te gledam. Evo, jer je on te uvijek ovako sliševo, je ne, jel? Snima. Dobro ti ništa. In the place of the face. In the face of the place. Nemoj, nisam te lijepo, ne, ja sam to prevarišla danas. Da se nije davno ovako nešto država. Ovo sam
Stala 51, nije.
švede. Svaka vreža nije dobro. Pet velikih i jedna mala. Ne? Ajde i dan. Ne može, pa ne, treba i nije. Da, slavo, kumna. Ko je samo za ovo, ima stavno tiku. I to jedno. Dedi smo sad za 80 svječa, pa to je... Rusiš ti. 88 ili višta, nemaš 80. I džubre opet to. To je prilaz, jel? Ajde, debeli, ovo ću dati otak samo. Zaboravio je ženju. Pa ok, ti ste počeli bez mene, nisam pa mi nismo iz G, mi smo iz E počeli. To je greša. Mi smo iz inače, počeli. Ajde sad ti otviraj da si ću. Ajde, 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 ujo. Otviraj, ajde, papaša. Ok. Pa si račić pala. Samo ti jedi, stavljeno. Posle dobiš minerale za napitno. Ajmo zrati. Nekaj jednako, ovo je minerale. To je ovo. Kako je ovo reći? Imaš ti da ti pijes. Gleda, ovo je zrati. Ajde njega utrpa po burbu. Pa ne, gdje je super? Ziher je super. Da si spršu. Nih činčen. Činčen je se šajze. Da se jebe. Ne, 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 ne,